Dobar dan. Dobar dan. Kako na ovu žegu? Pa nije dobro. Nije dobro. Nije dobro, udara u kombalicu tu. Ej, dođi vam. Nije dobro. Pa ti si tu u hladovini. Ja sam tu svaki dan. U hladu je lele, a tamo postrašno. Ajde, izvolite vi, samo kopujte. Alo, alo. Ne, to su moje gošće. Iz dan u dan sve jače. Sve gori i gore. I gori i gore. Gotovi smo. Nismo. I onak smo ne da ga... Ma slušaj, nismo. Mene. Nismo. Šta ima za prodaj? Imam rakiju, pasulj. Lešnik, pasulj, pošto, med. Pošto pasulj? 500 dinara i selo Orlju. Ima petrovku jabu koja je za mezi ako hoće. Ne mogu. Ne mogu te poznajem. A pa, starim, a? Starim polako. Kako starim, sve te više volim. Jel da? A drugi me ne vole. Šta se ovde nudi? Kako na žegu ovo? Kako se snalazi? Dobro je. Dobro je? Dobro. Hvala Albert, pošto krško? 150. Uf. Evo je Negica. Kaže, neću ja, idi kod Negicu. Što ti to kaže? To kaže ova tamo. A što ona da određuje kude će ti ideš? Tako je. A kaži mi kako na ovu vrućinu. Teško, s obzirom na uslovi, katastrofa. A kad je vruće baš, ti ne možeš da ostaviš ovo, ne možeš da ostaviš. Kad je vruće, ako ostavimo papriku na tezgu za 24 sata do sutra kad dođemo, paprika da se baci. Paprika pogotovo najviše oseća. Evo sme žuralo se. Jeste, jeste, to je čist primjer, to je uče naređeno. A svaki dan sve da sakupljaš celu tezgu, mislim da nema logike. Cene paradajz 140, krastavac 120, paprika je 200 dinara kilo, plavi 180, tikvice 100, kupus 80, krompir 80, to je to. Jer skupo šef ili nije skupo? Molim? Jer skupo? Pa, zavisi od mušteriju i koliko mu je dubok. A, koliko mu je džep dubok. Pa skupo je... Skupo je ko kupuje? Vreme nosi breme. I oni se bore sa poljoprivredom. Bore se, nije im lako. Dobar dan. A one ja sve 150 dinara. Dobar dan. Kako se izdržava na ovu vrućinu? Nemoguće. Teško, a? Ne, preteško. Preteško, nije teško? Očajno. Više li od kilo ima toga? Da, tako je. Kako vi izdržavate na ovu žegu? Bori se. Moramo, borimo se. Borimo se. 60 je taj sve. Za vojsku te kaže borimo. 60 dinara. Moj, 80. 70 je reče. Može. Okay. Hvala vam, bako, puno. Ja ne volim da... Pa šta koristite za osvežavanje? Limunadu, ledeni čaj, hladnu vodu, kiselu sa limunom, pomeranđom i tako dalje. I dokle radno vreme? Radno vreme je od 7 do 7.